Svoj, teci na svitu, ide na mraku. Pa sami su udeli. Ko bi žena da učini tako nešto? Nećete djelati. Drugo pitanje, šta tražite vi u mojoj kući? Sklonila se za dok bačala šalu, znaš, šefa, kucu. Ali mislim da je bolj zavljati zanimanje ili tako nešto. Česa, pa naravno, čiji si moj dobar prijatelj. Mi se tako zajedno nekad borimo protiv zla. Naprimjer, ja uhvatim nekog kriminalca i Česa posle uhapsi i sve mu u zatvor. Neće ništa. Jo, drago. Kako su dobro deci? Moraš odmah da prestaneš da se družiš sa njim. Nađi sebi neko bolje društvo. Tebe, na primjer. Da, ne. Šta je far, pogledaj me. Lepo. Zla, kačina. A imam kućnu ljubimcu. Pogledaj. Tako je. Jao, pa niste mi valjda paukove pustili po cijeloj kući. Tamo sam sve usisala i očistila za deda Mraza. Ma ne. Dozvolite mi, moji dođi, postavite ovu devojčicu kako može reći da se zoveš. Marinet? Zovem se Marinet. Pa Marinet, budi mi prijateljica i naučit ću te tajnim otovnim receptima. Ne želim. Ma kako ne želiš te pogledaj? Dođemo, pogledaj ovu knjigu. To vaša piše. Žao mi je, ali ja ne čitam takve knjige. Ja samo čitam školsku lektiru i one bajke koje su mi roditelji nekada čitali pre spavanja. Znate već, deco? Da. Zaledano kraljevstvo, uspavana lepotica. Kraljevstvo, uspavana lepotica. Ništa ti ne znaš, slušaj, plan je sljedeći. Uzet ćemo sve poklone od Mraza i podijeliti na pola. Bila su dobra cijele godine, tako da? A zašto i vi jednostavno ne budete dobri cijele godine? Dobijete poklon od deda Mraza, Kako ćeš biti sebi da neće poklon? Ja želim poklon, ja želim sve poklon, razumeš? ali šta ćete sa svim tim poklonima? To je pohlepa kada želite još i samo još. Kako ne shvatate? Nikada vam ništa neće biti dovoljno. Deda Mraz kaže, što više daješ, Nešto više, te da Mraz daješ, uzimaš. Dođi odmah da mi pomožeš, ako nećeš. ako neću, šta? Pretvorit ću ti u žabu, miše, parka, ide u knjigu, što god parka napravi, pogledaj. Pa ne hvala da predstavim u žabu. Da čujem prvo, šta nameravate i kako nameravate to da izvedete? Mislim to da odmete poklon od deda Mraza. Imam jednu magiju, specijalni recept. Njega mi je ostavila jedna moja prabaka veštica, a glasi kako izazvati kolaps u saobraćaju. Smućke čučaranijom izazvati kolaps i svi će ostati zarobljeni na ulicama. I deca, i odrasli, niko neće biti kući da sačeka na Mraza poruč. Hoće
Оптимістка